to ćemo im reći sad ko bude. Može. Nastavljamo sa radom. Molim vas da sednemo. Sljedeći panel nam daje odgovor na temu da li je za male trgovce elektronska trgovina veliki problem. Moderator je gospodin Slobodan Marković, koji će nam se predstaviti, upoznati nas sa temom i sa svojim panelistima. Izvolite, Slobodan. Dobar dan. Nadam se da se čujem. Da, odlično. Dobar dan, moje ime je Slobodan Marković i radim u Registru nacionalnog internet domena Srbije, što je organizacija koja obezbeđuje globalnu dostupnost svih RS i SRB domena. Međutim, IKT politikom se bavim dobrih 20 godina i pored toga takođe sam, ja mislim 2007. ako se dobro sećam, bio jedan od onih koji su uvodili prve servise plaćanja na sajtu koji sam tada imao sa prijateljima. Takođe, između 2008. i 2012. radio sam u Ministarstvu telekomunikacije i informacijalnog društva, gde sam između ostalog bio zadužen za identifikovanje i uklanjanje, to je pokušaj uklanjanja prepreka u elektronskom poslovanju. I s tim u vezi, bilo je to početkom 2009. kada sam razmenio prvi e-mail sa Narodnom bankom Srbije na temu PayPala i mogućnosti plaćanja kartica na portalu e-uprave. Čisto da vas podsjetim, tad nije bilo Ubera, Airbnb je krenuo par meseci pre toga. Otprilike u to vreme gospodin Nakamoto izbacio Bitcoin, a Stripe nije bio, koji je pominjan na prethodnom panelu, ni u najavi. I umeđu vremenu sam, što se tiče PayPala, dosadio i Bogu i ljudima, ali je pod tim pritiskom velikim javnosti konačno su uklonjene prepreke 2012. godine, da bi tek dve godine kasnije mi dobili mogućnost da koristimo taj servis u punoj meri za primanje novca. Posle više godina skupljanja prašine, takođe je usvojen i novi zakon o platnim uslugama 2014. godine, koji je stupio na snagu 2015. a tek pre nekih šest meseci je Narodna banka izdala prvu dozvolu za domaći servis e-novca. Takođe, možda je zanimljivo reći da ni dan danas ne postoji mogućnost korišćenja platnih kartica, pa čak ni DINA kartice za plaćanje usluga na portalu e-uprave. E sad, nije sporno da svi akteri, kao što smo čuli jutros u uvodnom obraćanju, treba da budu uključeni u dijalog i da razmotre sve rizike i da se svaka promena pažljivo planira i postepeno uvodi, ali mora postojati određena vrsta agilnosti, posebno sa strane regulatora, jer nije sve jedno, kao što smo mogli da vidimo na primjeru globalnih uspešnih servisa elektronskog, znači e-trgovine, da li se neka promena regulatorna koja omogućava nešto uvodi za dve ili tri godine ili za sedam ili osam godina. No, naravno, nema smisla plakati za prosutim mlekom i dobro je što se Narodna banka Srbije uključuje u poslednjih godinu dana mnogo više i mnogo direktnije i otvorenije u saradnju sa internet preduzetnicima, tako da mi je drago što na pravom mestu možemo da pričamo o svim problemima i da otvaramo mnogo brže neke mogućnosti. S tim u vezi, na ovoj sesiji pričat ćemo o pokretanju, vođenju i razvijenju e-biznisa iza Srbije sa fokusom na naše tržište i pričat ćemo sa preduzetnicima i preduzetnicima herojima koji se uprkos svim poteškoćama uspešno bave elektronskom trgovinom i razvojem svojih online biznisa. Sa nama su danas Sonja Dakić iz firme DajDaj.do i web sajta DajDaj.com, preko koga se prodaju platene pelene od prirodnih vlakana,
ali i drugi proizvodi za mame, bebe i porodice, o čemu će ona nešto kasnije govoriti. Pored mene Srećko Miodragović iz Comtrade-a, ali ovde u, kao predstavnik internet grupe u okviru kojoj funkcioniše online portal Telegraph.rs, kao i više drugih e-biznisa, od kojih su neki e-klinika, Daljinac i Telegram, o kojima će Srećko takođe pričati kasnije. Desan Kadejanović, iz direktorka sajta za prodaju osiguranja, osiguranik.com, koji funkcioniše u okviru InfoStud grupe. Vanja Ilić, iz digital marketing agencije Elekta i njihove web prodavnice poklona i vouchera trenutak.rs. I Zoran Adamović iz firme SCB Distribucija, koja se već 17 godina bavi kao dobavljač za hotele, restorane i kafiće. I prošle godine su uspešno krenuli u e-poslovanje i uspostavili prodajni sajt za distribuciju hrane i pića na adresi e-diskont.rs. Tako da krenut ćemo od Sonje, koja posluje od 2010. godine, dakle kao jedan veteran elektronske trgovine u Srbiji. Imate dosta iskustva u online prodaju i distribuciji preko tradicionalnih prodavnica, ali i izvozite vaše proizvode. Tako da mi zanima šta bolje ide danas, online ili offline prodaja? I da li bolje ide prodaja u Srbiji ili u inostranstvu? Pa evo ovako, čisto da približim ideju čime se bavimo, ti si to lepo objasnio, ali znači mi se bavimo proizvodnjom pelena koje se peru, jedan ekološki proizvod koji kad se pojavio 2010. niko u Srbiji nije znao za njega. Jedan od razloga zašto sam ja pokrenula sa svojom kumom ovaj posao jeste zato što nisam uspela takav proizvod da kupim sa svojim platnim karticama pre 8 godina iz Evrope, jer naše kartice tada nisu prolazile tako lako ili prosto ljudi nisu hteli da šalju distributeri evropski. Ono što jeste neko naše iskustvo, mi smo počeli tako što je kuma imala radnju, fizički smo imali lokal i prve godine smo naravno svoje proizvode izneli tu, ispostavilo se da nam je to bio preveliki trošak, tako da smo prve 3 godine poslovanja isključivo prodavali preko interneta proizvod koji niko nije video i nije znao šta je, da kažem, bavili smo se pre svega edukacijom pa onda prodajom. I danas, kada smo, evo, posle 6 godina, kada smo dostupni u svim AXA robnim kućama i u većini DM prodavnica, znači preko 80 radnji u Srbiji, i dalje 50% prometa obavljamo direktno, da kažem, sa svojim kupcima preko sajta našeg na adresi www.dajdaj.com. I takođe imamo nešto, znači malo izvoza, imamo klasičan izvoz sa distributerima, imamo pojedinačne izvoze kada, znači, se korisnik javi iz Evrope ili iz bilo koje zemlje. Najdalje što smo slali je bilo za Australiju. I tu su iskustva zaista razna i mislim da je tu možda najveće polje na kome promene treba da se dogode. Do sada smo radili u Srbiji po principu saradnje s kurirskom službom, mi smo registrovani, znači, za internet prodaju, nemamo svoju maloprodaju, svojim kupcima izdajemo klasične fakture koje važe na fizička lica, znači kuriri uzimaju novac od kupaca i uplaćuju nama na račun i evo upravo trenutno implementiramo sistem banka Intesa za plaćanje karticama koji smo planirali 3 godine unazad i čekali da se naprave povoljniji uslovi za nas i to smo uspeli da realizujemo. Ja sam jutro dobila potvrdu da smo sva testiranja završili i da se to napokon radi migracija, da će biti aktiviran u par narednih dana. Ono što je meni bilo značajno i što je doprinalo do tome da negde tražeći najbolji način za svoje kupce da budemo što pristupačniji je činjenica da smo do sada napravili 3 različite online prodavnice, to je 3 različita sajta pokušavajući da svoju prodaju učinimo što lakšom. I da je upravo, nadam se, za naš konkretan proizvod plaćanje karticama jedna prilika koja će omogućiti da budemo još pristupačniji. Da se osvrnem samo, da ne oduzimam previše vremena na naslov samog panela, ja bih rekla da je za mali biznis, znači mi smo zaista mali biznis, u smislu imamo 4 stalno zaposlene žene, za nas je online prodaja upravo velika šansa, a ne veliki problem, jer mi sarađujemo i sa velikim lancima i tek tu, ako uđemo u priču koji su uslovi, koje su provizije, koje su marže, to je jako velika borba za nekoga ko je mali, ko nema ljude i ko nema, da kažem, kapacitete, tako da je za nas prodaja sa karticama, na rate, da kažem, kao sa danas do sutra isporukom, zapravo jedan od načina da budemo vrlo konkurentni na ovom tržištu. To sam htela da te pitam, šta vidiš možda kao neka ograničenja
u bržem razvoju biznisa, posebno kad su online naplata u pitanju i možda usluge dostave, uvozno-izvozna procedura i tako dalje? Pa, uvozno-izvozna procedura jeste problem u smislu da naš proizvod, ako se gleda neki paket pelena koji je potreban za jedno dete, košta otprilike 200-300 evra, zavisno od toga šta se kupuje. Ukoliko ga šaljemo u zemlje Evropske unije, obračunavaju se normalno troškovi carine i PDV-a, znači prema državi, znači prema limitu svake države koju ona ima. Ja koliko znam za Hrvatsku, recimo, taj limit je 75 eura, znači sve preko toga se carini. To su neki troškovi koji prosto kupci nisu spremni da plate jer nisu navikli na njih. Znači, svi oni koji trguju na nivou Evropske unije to nemaju i to je nama prvi problem, da kažem, da plasiramo svoju robu, zbog čega prvenstveno i tražimo distributera koji će to moći drugačije da završi. Papirologija, ko papirologija, mislim, mi smo sad imali izvoz za Bosnu, za Makedoniju i za Crnu Goru. Ispostavilo se da svaka država ima drugačiji način gde pečat treba da vam stoji na fakturi, koji papir, kako, gde treba izjava. Znači, to je prosto, trebalo bi to uniformisati, ali to sad ja više ne znam ni ono ko da li je moguće uraditi. Dobro, a pomenula si priču vezanu za tarife banaka i provizije i tako dalje. Nešto kad smo pričali ranije, u stvari pomenula si da je zapravo poenta nekako banke da uzmu odma od nekoga puno para, već kako da nekoga načine velikim. Pa da jeste, ranije konkretno, evo, Banka Inteza imala taj paket usluga koji ranije obuhvatao neke fiksne troškove za implementaciju i posle naravno je bio procenat od svake transakcije. Nama su ti fiksni troškovi, da kažem, uvijek bili kosto grlo i nikako zbog toga nismo uspevali da implementiramo sistem. Nisu to neke velike pare, ali prosto uvijek kad imate proizvodnju, uvijek imate gde drugo da ih uložite. Desilo se to da su dolaskom drugih banaka konkurencije, da kažem, to ukinuli. I u nekom susretu koji sam ja imala sa ljudima direktno iz Banka Inteza u okviru neke isto takođe predavanje radionice, oni su čak nama napravili jedan interni ustupak da zaista te troškove minimalizujemo. Prvi uslov je bio, eto, ako imate, ne znam, 100.000 dinara mesečno, onda nemate neki fiksni mesečni trošak. Na što je moje pitanje bilo, zašto malim biznisima koji još nemaju 100.000 dinara kroz kartice svaki mesec ne date šansu da zaista dođemo dotle? Znači, to jeste neki realan promet za mali biznis koji hoće da bude održiv. Poenta je malima dati priliku da porastu i mislim da je to onaj prostor da ipak banka može da napravi neki ustupak da svima bude bolje, da se jedna opšta klima poboljša. Ok, hvala ti puno. Srećko, reci nam ti nešto više o tri prodavnice koje smo pomenuli na početku, šta prodaju i kome su namenjene. Sve tri su specifične na svoj način, ciljaju različite grupe kupaca i svaka ima svoje specifičnosti čak i u pogledu naplate, što ljudi onako kada pričaju o e-komercu često apstrahuju. Misle kao za sva nam je potrebno, šta znam, kartice, a postoje određeni biznisi gde se u suštini ili nije njihova primjena praktična ili čak i kupci ne očekuju takvu vrstu naplate. Danas sam ovde ispred kompanije Internet Group koja posluje u okviru Comtrade, znači nisam ispred Comtrade, koji, čisto da napomenem, ima posebno izdvojenu grupu koja se bavi fintech biznisom i radimo raznorazna komplikovana softverska rešenja i servise kako za lokalne i regionalne finansijske institucije, tako i za svetske. Viber smo technology partneri i jedina kompanija u svetu koja je napravila digital platformu na Viberu, koju očekujemo i ovde kod nas preko partnerskih banaka da ugleda svetlost dana, kako u Srbiji, tako i regionu. Internet Group je kompanija koja je isključivo okrenuta i biznisu. Igrom slučaja je prvi servis koji je ugledao svetlost dana 2012. bio Telegraph portal, koji naravno je danas jedan od najposećenijih portala u regionu, sa 1,5 miliona otprilike prosečno posetilaca dnevno i na talasu Telegrafa smo mi počeli da kreiramo neke satelit e-commerce servise, kako da ih nazovem. Prvi od njih je daljinac.rs, servis okrenut kako domaćim, tako i korisnicima koji žive van Srbije, gde blizu nekih 200 TV kanala može da se gleda kako na notebook računarima, tako i na mobilnim platformama. Imamo i za Android, između ostalog, posvećenu aplikaciju. Upravo se radi i verzija koja je namenjena Android televizorima koji su sve zastupljeni kod nas u domovima. Načini plaćanja su putem SMS-a, samo za Srbiju, putem PayPala samo za one koji žive van Srbije i putem kartice gde nam je procesor AIK banka za praktično korisnike gde god da žive, da li u Srbiji, da li van nje.
Sva tri načina plaćanja su dostupna iz prostog glazog jer je ovo uslug u pitanju i ostavljate ljudima mogućnost da sami izaberu šta im je najlakše i šta im je najsigurnije. Drugi servis je e-klinika, isto vrlo je prosta funkcionalnost. U pozadini servisa je oko 120-130 doktora koji rade u raznoraznim privatnim medicinskim ustanovama ovde u Srbiji. I oni imaju zadatak da zainteresovanim korisnicima servisa daju savete, ne dijagnoze, pošto nas zakon ne dozvoljava da ovlašćeni doktori propisuju dijagnoze online, morate fizički da se pojavite u medicinskoj ustanovi, nego samo savete. Obično naš e-commerce servis na e-kliniku koriste ljudi koji žele drugo mišljenje, second opinion. Bili su kod jednog doktora pa im ovaj rekao nešto, ajde sad da pitam ja i ovog drugog. 300 dinara je inače cena te usluge, a zaboravio sam da je za daljinac cena 180 dinara nedeljno preplate na ovih 200 kanala. Način plaćanja kao i za daljinac i na e-klinici su putem SMS-a, putem kartica, takođe naravno AIK banka procesor i putem PayPala za one koji žive van Srbije. Imamo i četvrti način plaćanja koji je verovali ne, takođe prisutan sa nekih 1% šera od svega, to je putem uplatnice. Neko skokne do banke ili skokne do pošte i uplati tih 300 dinara da bi dobio savet od ovlašenog lekara. I treći servis je Telegram. Igrom slučaja, ta domen adresa bila slobodna pre jedno 2,5 godine i kupili smo je i na njemu napravili jedan vrlo prost servis. Gde vi putem online-a imate mogućnost da pošaljete pisanu pošiljku na adresu negde u Srbiji. Tačnije, ajde da kažem, mi pokušavamo da glumimo klasično slanje, telegrafsko slanje nekih pisanih poruka. Spojili smo neku tradiciju i neki trend. Cena slanja takve poruke je 360 dinara i mahom smo okrenuti našim gastarbajterima, koji praktično, ako žele da u Srbiju pošalju klasičan telegram, to moraju da plate nekih prosječno 30-40 eura drugim servisima, a ovako im se pruža prilika da tamo baki deki čestitaju godišnjicu braka ili da polazak deteta u školu ili slavu i tako dalje za 360 dinara. Znači, svi ovi servisi, da budem iskren, nisu milionski, nikada oni neće ni praviti milione eura kao promet, ali su nama logičan sled širenja internet grupa kao naše firme i korišćenja telegrafa koji ima ogromnu posjetu. Nismo imali nikakvih problema što se tiče same implementacije servisa, to moram da priznam, i sa AIK-om je to vrlo, vrlo smutli određeno, tu nema nekih dilema. Imamo čak sada ideju da za ovaj daljinac za kojim to ima potrebe ubacimo i za kartice da bude recurring, tačnije ko se jednom preplati dok se manuelno ne odjavi, njemu će se 180 dinara skidati svake nedelje, što je dosta korisno za ovakve vrste servisa, to na PayPalu funkcioniše. I saveta i dobro je to pomenuti ovde, svesni smo svi da PayPal između rezidenta je zabranjen jer je transakcija na PayPalu praktično nedinarskom valutom. Mi smo svi morali da ubacimo disklemer da ako ste u Srbiji, PayPal ne može da bude sredstvo plaćanja i ako želite da platite PayPalom na svim ovim našim servisima, morate da kažete ja imam strani PayPal nalog, nisam srpski rezident i onda možete da uplatite PayPalom. Dešavalo se da primimo uplatu zato što nam korisnici ostavljaju podatke, broj telefona, ostavljaju nam i adrese u zavisnosti koji servis koriste, da nam uplate novac, mi im vratimo. Njih bilo mnogo susreću. Još jedan savjet za male trgovice koji se bavaju uslugama. Za daljinac je primjer da praktično usluga za korisnike koji su van Srbije se ne izvršava u zemlji. Kako? Kada neko iz Engleske gleda TV kanale, TV kanale streamuje sa servera koji se nalaze u Engleskoj, iz Amerike u Americi. Praktično je samo napravio nalog na daljincu.
mi smo i pored toga sve uplate koje dolaze od stranaca, za njih plaćamo PDV. Bez obzira, isto je ko, prvo je lakše u marketiranju, cena vam je ista za sve, a i pored toga što nismo imali baš zakonsku obavezu da i za te strance naplaćujemo i plaćamo PDV, plaćamo državi PDV i za njihove transakcije. Eto, to je mali neki... Pa dobro, mislim, meni je jasno da vi kao Comtrade niste imali problema sa tehničkom implementacijom ovoga. Ali ti vidiš neke možda stvari koje bi mogle da se unaprede kod nas kako bi se sve to brže razvijalo? Da. Shodno prvom panelu, sigurno je da mora da se radi još na edukaciji stanovništva šta znači koristiti kartice online i da postoje veliki broj korisnika, nažalost i dan danas ne znam da postoje kartice koje su namenjene isključivo za plaćanje i korišćenje online, to moramo da budemo svesni. To govorim i za nas medije, govorim i za banke, govorim i za trgovce, svi moramo da budemo tu praktično u istom košu i da edukujemo stanovništvo. Druga stvar je praktično možda i savet bankama da te e-commerce servise učine dostupnim što većem broju trgovaca, da tu ne treba da postoje neki limiti koliko pravite promete i tako dalje. I verovatno će ići sve to ka tome da uvođenje e-commerce usluge od strane trgovaca bude instant. Da vam apsolutno ne treba neko tehničko lice, mi imamo tu sreću, pa hvala Bogu imamo mnogo inženjera za implementaciju, nema to nikak nije problem, ali pokušam da se postavim u kožu malog trgovca koji nema nekog programera tamo. Banke moraju da ponude servise koji su drag and drop. Imam sajtić, napravio mi je komšija, ali bukvalno to tako treba da funkcioniše, kao što ubacujem PayPal za plaćanje, tako i da bude od banke, i bukvalno ne 3-4 dana da traje. Znači da traje cela implementacija, da traje odmah. A mislim da sam i ti pomenuo takođe i da bi bilo zaista fino da pored firmi, znači pravnih lica i fizička lica i preduzetnici mogu da koriste jednostavno te usluge. Biće zanimljivo, pošto u svetu postoji, ne vidim ovde da i fizička lica ne dobiju mogućnost da recimo imaju priliku da naplate svoje neke usluge online. Trenutna situacija u Srbiji je takva da mnogo biznisa se obavlja kupujem, prodajem. Sva ta fizička lica koje kupujem, prodajem i za keš koji je ogroman po ovim uslugama za dostavu u zemlji prisutan, zašto im se ne ponudi ako ja štrikam džempere da ja to naplatim putem kartice? Imam obavezu od strane države da sve prihode prijavljujem i na te prihode da plaćam porez. To će verovatno pratiti i ona priča koju svi očekujemo da se jednom ozvaniči ovdje kod nas freelancing mod ili ti rad od kuće u pravom smislu reči. Tako da sve ide ka tome. I šta bi još dodao, da ovo što trenutno ne može da funkcioniše, a vezano za plaćanje putem PayPala između rezidenata, ima tu nekih lepih stvari koje su se već desile, to su ove institucije za e-novac koji će takođe pomoći. To je Narodna banka super uspjela da privede kraju i realizuje. Tih institucija će biti sve više. Ja ću napomenuti još jedan kanal koji takođe i malim trgovcima u dogledno vreme može da bude interesantan. Napomenuo sam da smo Vibre Technology partner, pre ili kasnije će i ovde kod nas da se ponudi opcija preko partnerskih banaka da putem Vibera ili ti Viber voleta možete da plaćate usluge, izuzetno pouzdan način, dobra za korisnike. U Srbiji postoji 3,3 miliona korisnika Vibera. Zamislite koja je to ciljna grupa. Viber uvežite sa vašom karticom koju ste dobili od matične banke. Ako od tog trenutka, kao za PayPal, koristite Viber, nigde ne unoseći vašu karticu, plaćate usluge ili robu online. Znači, stigne ti poruka... plati pare i ti kažeš, platio sam i stignu roba na adresu. Ok, hvala ti. Desanka, vi poslate već oko godinu dana i kako vam izgleda tržište prodaje online osiguranja u Srbiji? To je zanimljiva oblast. Izvinjam se što nisam uključila mikrofon. I društva za zastupanje u osiguranju INZOS, što bi u suštini skraćeno značilo internet zastupanje u osiguranju.
Mi smo malo specifičnija branša možda u odnosu na ove ostale kolege. Pre svega prodajemo uslugu koja je uzgred budu rečeno i finansijska usluga, pa nas osim ovih klasičnih zakona malo ograničavaju i neki drugi zakoni koji se tiču finansijskih institucija, ali to je sve prevaziđeno, znači mi smo apsolutno uspeli da se registrujemo i da funkcionišemo u skladu sa zakonom. Većinski vlasnik sajta, ono što je pomenuo kolega, je Infostud, manjinski vlasnik je jedno fizičko lice, kolega Miloš Mamula, koji je i osnivač sajta. Od početka, znači od samog osnivanja 2015. oktobra 2015. godine do danas, naša misija i vizija je bila, znači, automatizacija proizvoda osiguranja i njihova prodaja putem interneta. I možda razlika opet u odnosu na kolege je ta što smo mi, znači, od starta imali viziju online prodaje, znači nismo pre toga imali nikakvu prodaju offline, pa posle prelazili na neki drugi model i to je nešto što je, znači, nama u startu bilo, da kažem, zacrtano. I preduslov za tako nešto je upravo i bilo odmah vrlo brzo implementiranje payment procesora, to smo uradili sa Raiffeisen bankom, koja je apsolutno zaista izašla u susret svim našim potrebama. Nama je vrlo drago što je Narodna banka inicirala ovakav jedan skup, što ovako podržava nas male preduzetnike na ovaj način. Šta je bitno da tu i banke koje su ovde bile prisutne u ovom prvom panelu sagledaju ovo što je koleginica Sonja isto navela u svom izlaganju, a to je pre svega da se te marže, odnosno provizije, smanje bez obzira na veličinu, je li tako, trgovca, jer samo na taj način oni mogu male start-upove i male e-commerce biznise da podstaknu na rad. Primetila sam da je upravo koleginica iz Inteza banke odmah glavom odmahnula, ali to je jedini način da... Nešto drugo. To je jedini način da se e-commerce, pogotovo za start-upove, podstakne, drugog načina nema. Osim toga je, znači, naravno, ono što je pominjao upravo kolega iz Raiffeisen banke, ta post-prodajna usluga, znači da se vrlo brzo isprati taj moment prebacivanja sredstava, u slučaju bilo kakvih reklamacija, isto brza reakcija i tako dalje, ali to je sad sve opet nakon tih nekih dogovora i tako dalje, vrlo moguće, znači, opet u skladu sa informacijnim sistemom same banke. Mi smo za sada, kažem, vrlo zadovoljni saradnjom sa Raiffeisenom. Šta bih napomenula, šta je naša specifičnost? Naša specifičnost je takođe što smo mi trenutno za većinu proizvoda nemamo možda mogućnost online kupovine. Razlog tome je dvostruk. S jedne strane, neke proizvode osiguranja nije ni moguće kupiti zbog prirode njihovog rizika. Konkretno, postoje mnogi rizici koje je nemoguće da se prodaju online, ali one druge je moguće i tu smo i napravili prvi web shop, a to je bilo, znači, za putno osiguranje i u procesu smo integracije i drugih proizvoda koje ćete moći apsolutno da kupite online. To je ono što sam teo da te pitam. Yes. Znači, ok, za neke vrste osiguranja moguće je poslovanje, ali kako funkcioniše sve to? Da li se prihvate elektronski potpis, elektronski dokument? To si baš lepo spomenuo. Mi generalno, naravno, prihvatamo, ali je tu sad donekli i do osiguravajućih kuća, koje neke od njih naravno posluju na taj način da i same imaju elektronski potpis i pečat na polisama, druge nemaju, i to jeste problem, to u suštini onda gubi smisao online trgovine ukoliko vi morate fizički odštampati u hard copy verziji polisu, potpisati je, pečatirati, poslati, skenirati i tako dalje, to gubi apsolutno smisao. Znači, kod putnog osiguranja gde je potpuno automatizovan proces kod nas, vi u par klikova, znači, kad unesete svoje podatke, kartičnim plaćanjem možete da izvršite, znači, uplatu i kroz par sekundi dobijete polisu na mail. Ta polisa je apsolutno validna i bez štampanja, znači, dovoljno da pokažete na mobilnom uređaju i polisa vam važi bilo gde, naravno, u inostranstvu. Taj web shop je dostupan 24/7, znači bitno je da se polisa kupi pre izlaska iz zemlju, a apsolutno je dostupnost, znači, i vikendom i radnim danima i apsolutno uvek kogod ima karticu da plati online. Tako da, eto, to je što se tiče toga. Drugi možda, da kažem, neki kamen spoticanja jesu i same osiguravajuće kuće koje nemaju automatizovane produkte osiguranja i procese za takvu kupovinu i tu se mi, da kažem, onako nalazimo negde u ulozi, možda bih rekla, inicijatora, da i oni sami uvide značaj ovog kanala prodaje. Mnogi bi ga nazvali alternativnim kanalom prodaje, ali bih ga ja nazvala primarnim već sada, a u narednom periodu svakako.
Da, neće moći drugačije. A možda je zanimljivo da čujemo i za, šta znam, neke druge vrste osiguranja, recimo auto, kasko i tako dalje. Podsećam da je samo istekao 30 minut panela. Eto. Ja ću ukratko, baš zato što je to specifična jedna situacija kod kaska, to je ono što smo rekli oko preuzimanja rizika. Tu je potrebno sa strane osiguravajućih kuća da se vozilo fotografiše kada je polovno i to je taj segment koji se radi offline. Mi opet radimo na tome da se i taj deo automatizuje, da klijenti mogu da skinu aplikaciju s kojom će moći sami da fotografišu vozilo bez dolaska kod nas ili osiguravajuću kuću i ponovo kupe, znači, kasko online do kraja, znači uplatom opet polise i tako dalje. Ok, znači ima nekih pomaka, ali... Ima, naravno. Ali osiguravajuću kuću, da, ok. Jeste. Pa dobro, vi radite dosta i u tu funkciju edukacije. Tako je, to jeste naš zadatak. Ok, šta su po vama neke prepreke koje je neophodno rešiti kako bi se unapredila e-trgovina uopšte, a posebno u vašoj branši? Za našu branšu, ono što sam pomenula na početku, neki zakonski okviri pre svega, znači, drago mi je, kažem, ponavljam još jedno što je Narodna banka tu, pozvala bih ovom prilikom možda predstavnike banke da dođu na našu IT konferenciju o osiguranju koja se održava u oktobru mesecu, tradicionalno već u hotelu Izvor u Aranđelovcu. Mislim, niti smo mi organizatori, mi smo isto da kažem, gosti tamo, ali jednostavno vrlo je važno da se Narodna banka kao kapa nad svim osiguravajućim kućama i opšte finansijskim institucijama pojavi na takvom jednom skupu, gde se upravo svi ti problemi iznesu i pokušavaju da reše, ali opet to nije dovoljno unutar osiguravajućih kuća, nego je uvek potreban tu neko sa strane države da ipak da i podstreka i da čuje i da da neki feedback sa svoje strane. Slažem se potpuno, to je ono što... Jeli, znaju ljudi iz Narodne banke, dosta sam ja pričao o tome, da čak i kad postoje svi uslovi zakonski rešeni, da uloga regulatora koji eksplicitno to kaže, ok je primati elektronske dokumente kao osnov za omogućavanje plaćanja prema inostranstvu i tako dalje, da se to jasno kaže... jer u praksi ima problema, čemu će sigurno sam biti više reći na panelu broj 5. Vanja, vaš prodajni sajt postoji već 2 godine, ali ono što me zanima je Elekta u suštini digital marketing agencija. Zašto ste pokrenuli web prodaju? Pa, web prodaja je pre svega budućnost u Srbiji, zato što je nedovoljno razvijena i smatramo da svaki... biznis koji se bavi, svaki poslodavac koji se bavi prodajom, ako nema online prodavnicu, u budućnosti bi trebalo da razmišlja u tom smeru, iz razloga jer svugde u svetu taj trend kupovine online raste, ja verujem da će i u Srbiji to iz godine u godinu da bude u porastu. A šta prodajete? Mislim, kako funkcioniše? Da, da predstavim malo naš projekat, trenutak.rs je online prodavnica poklona. I zapravo na ideju smo došli tako što smo čuli od naših prijatelja koji žive u inostranstvu da imaju problem da pošalju, da kupe i da dostave poklon dragim ljudima u Srbiji, nevezano da li je to rođendan, neka godišnjica ili bilo koja druga prilika kada neko nekoga želi da iznenadi. Mi smo sa idejom da ovaj projekat bude namenjen našoj dijaspori osnovali trenutak.rs. I iako se danas te stvari malo stoje drugačije, u smislu da je većina naših kupaca, ipak da su to ljudi koji žive u Srbiji, a veliki broj kupovina se vrši iz inostranstva. Da bismo to mogli da realizujemo, naš prvi korak je bio da, znači, pre svega osmislimo neki lagani proces za funkcionisanje celokupne prodavnice. To smo uradili tako što smo mi, znači, samo posrednici u vršenju prodaje. Znači, s jedne strane imamo kupca koji izvrši prodaju, trenutak je tu kao posrednik i kao krajnji pružalac usluge su naši partneri sa kojima naknadno, pre svega, potpisujemo ugovor i dogovaramo saradnju o pruženju usluga. Svaki kupac koji izvrši kupovinu dobija na mail adresu voucher, nije potrebno ništa štampati, znači postoji neki verifikacioni kod koji dokazuje tu kupovinu i zapravo ceo proces je vrlo, vrlo jednostavan, pre svega za kupce, a posle i za nas. Znači, nama je bio cilj da i mi imamo što manje fizičkog posla oko funkcionisanja celog projekta. A zatim, druga stvar koja je bila jako bitna jeste da implementiramo sistem plaćanja karticama. To smo uradili u saradnji sa Unicredit bankom i
zapravo sa dosta lakoće smo kroz sve to prošli i ono što bih ja naglasila je da mi zapravo nismo se susreli ni sa jednim većim problemom tokom implementacije cijelog projekta i tokom njegovog funkcionisanja. Ali, ček, stani. Ali to je zaista tako. Pa dobro, okej, mislim, u tehničkom smislu verujem, ali mora da vam je trebalo nešto da pozicionirate, jeli, svoj portal. Pa naravno, šta ste radili? Na portalu je moralo da se radi. Mi pre svega šta mi je tu pomoglo najviše? Pa najviše nam je pomoglo stručan tim iz Elekte, zapravo ljudi sa kojima smo radili, jer smo imali tim programera koji je mogao da mogli smo da skupimo različita mišljenja i utiske i da implementiramo najbolji taj program što se tiče sa tehničkog aspekta. Sa druge strane, mislim što je nama dosta pomoglo jeste taj marketing aspekt, jer mislim da je za jednu online prodavnicu jako bitno da uloži sredstva u digitalno oglašavanje. To takođe smatram da je jedan problem oglašavanja, sorry, pozicioniranja online prodavnice u Srbiji iz razloga što u Srbiji nema dovoljno marketing stručnjaka koji su edukovani za napredan vid oglašavanja za e-commerce. Što se tiče, volela bih samo napravim jednu malu digresiju, a što se tiče online plaćanja na našem portalu, meni je bilo zanimljivo što je Srećko rekao da je svega 1%, čini mi se, uplata se vrši na uplatnicama. Kod nas je taj procenat 80%. I svega 20% uplata u Srbiji se vrši putem platnih kartica. Tako da smatram da je tu pre svega najveći problem leži u nepoverenju građana da se upuste u elektronsku trgovinu, znači da kupe nešto online, i prosto iz komunikacije sa kupcima smo shvatili da je to najveći problem. Mislim da bi svi globalno trebalo da radimo na povećanju svesti i na edukaciji pre svega ljudi da se otklone te barijere, i smatram da tu leži znači najveći problem što se tiče elektronskog poslovanja. A reci mi, kako biste voljeli da unapredite sajt, recimo nemate mogućnosti sada? Da. Pa opet kada smo kod nepoverenja, postoji jedna stvar, a to je kada se prilikom plaćanja karticama, kada se dođe do samog tog procesa, na primjer da se izvrši kupovina, sajt mora da izvrši redirekciju, znači sa trenutka da se ode na neki drugi sajt gde se vrši sama kupovina. Mi smo uspeli da brendiramo samo tu stranicu, ali mislim da veliko nepoverenje vlada kod kupaca u tom trenutku kada ga mi preusmerimo na neki drugi sajt. I odmah se javlja pitanje zašto je to tako, da li se radi o nekoj vrsti prevare ili nešto slično. Znači, to je ono na što mi još uvijek ne možemo da utičemo, ali se nadam da će u budućnosti i to moći da se promeni. Još jedna stvar na kojoj radimo, to je subscription-based sistem naplate. Mi konkretno imamo problem sa payment procesorom koji nam ne dozvoljava da čuvamo kartice, sorry, podatke kupaca, a s druge strane to bi nam dosta pomoglo kada su u pitanju, na primjer, kupovine nekih gift bokseva ili nešto slično. Mi smo u procesu radimo na tome, znači da promerimo payment procesor, ali opet pitanje kako će sve to da funkcioniše, i onako to je neki sledeći test za nas. Ok, hvala. Zorane, vi 17 godina vrlo uspešno poslujete u ovoj kohoreka oblasti izvan interneta, milioni evra su obrta u pitanju, ali prošle godine ste odlučili da uspostavite internet prodaju, pa me zanima zašto. Evo, ja koliko vidim sa koleginicom, nam je vreme isteklo. Privodimo kraju ovu diskusiju, ali imamo 10 minuta za pitanje. Pa evo, ja ću reći svoj odgovor, neću ako treba da neko nešto pita, nije sporno. Pa ajde, mislim, reci ono ukratko. Imam, mogu da kažem? Da, možeš. Pitam koleginicu za tebe. Naravno da možeš. Pa zašto smo se odlučili za internet prodavnicu? Prva stvar, zato što u ovom poslu koji mi radimo, znači snabdevanje horeke, hotela, restorana i kafića u Beogradu, niko od naše konkurencije nema internet prodavnicu.
pa smo to videli kao našu konkurencku prednost da otvorimo. Druga stvar je, zato što nam troškovi maltene ne postoje. Znači, naša internet prodavnica se samo naslonila na naš offline biznis, gde već imamo, znači, kompletnu logistiku, ljude, asortiman i sve ostalo. I šta očekujete možda? Mislim, pošto, kažem, rano je pričati, pošto ste to, nema šest meseci kako ste pokrenuli, ali šta očekujete u budućnosti? Pa kažem, još uvijek smo pioniri u tom poslu, ali očekujemo da je to segment koji će dalje da raste i da će sigurno će narednih par godina to doći na svoje. Ok, ajde možda onda da te poslušamo pa da idemo na pitanja, pa će možda još neko da te pita nešto. Nije stvarno. Ok, sigurno imate neko pitanje? Ima pitanje. Dobar dan svima. Pa evo, pitanje bi bilo, pošto je i na prvom panelu, a i sada na drugom, bilo reči o sumnjama kupaca u bezbednost kartičnih transakcija i o potrebi za edukacijom, pa me zanima šta vi sa vaše strane radite da edukujete te, kupce. Da li je to čisto edukacija kada dođe do nekih problema ili postoje neke načini koje primenjujete da oni, svaki vaš budući kupac, bude unapred, recimo, obavešten u tome koliko je transakcija bezbedna i slično pitanje. Hvala. Ko se osjeća prozvanim? Pa znate šta, ovde što se nas tiče, prvo edukaciju radimo i to je najefektniji način preko telegrafa, jer je ogroman broj, naravno, konzumenata naših vesti u celom regionu. A što se tiče ova tri online servisa, glavnu poruku koju mi šaljemo indirektno korisnicima kada izaberu da je način plaćanja kartica je taj badge banke, kao i logoji Visa i Master kartica koje su worldwide prepoznate. S druge strane, takođe indirektno im šaljete poruku da je sve to bezbedno tako što na sajtovima nedvosmisleno imate navedene adrese, kontakt telefone, naravno, i druge načine kako komunicirate sa njima. Treći način, bar za ova naša tri biznisa, verujem da to i kolege dele sa mnom, vaše sve prisustvo na svim socijalnim mrežama. Mi često za probleme koji ulaze u domen korisničke podrške rešavamo, verovali ne, na socijalnim mrežama. E, ne radi taj i taj kanal, čovek došao na daljinac na Facebook, imate problem sa Happy Reality 1 i 2, sečem vene, proverite šta je sa zvukom, posla nam je na Facebook i odgovaram. To su sve načini kako vi da korisniku stavite do znanja da niste neki virtualni entitet, nego da stvarno postojite i da se borite za njih i da vam je bitno da im odgovorite bez obzira da li je problem u pitanju ili sad. Ok. Ne samo podizanje, znači, nivoa svesti svih građana, znači u tom smislu da je sigurna kupovina, online kupovina, bilo kakvom karticom i bilo kako, znači tu su banke te koje zaista treba da isprate taj deo. A što se tiče naše strane, mi smo, na našem sajtu i stoji ta oznaka, taj sertifikat, znači oznaka e-trust mark, mi smo prošle godine dobili od strane Ministarstva trgovine, to je bilo u saradnji sa Evropskom unijom, čini mi se, projekat se zvao razvoj elektronskog poslovanja, to je dokaz da je sajt, znači, siguran i bezbedan za online kupovinu. I na taj način se faktički dobijete jedno poverenje i od same države, a to je, da kažem, neki znak i samim korisnicima, po meni. Ok. Ja bih samo kratko da se nadovežem na ovo pitanje. To je da nama, smatram da e-Trustmark sertifikat koji smo takođe dobili dosta pomaže. Ljudi, doduše, nisu sigurni šta je to, ali kada vide nešto, mislim da ostavlja bolji utisak nego da ne stoji ništa baš na sajtu. S druge strane, veliki broj kupaca pre same kupovine ode na Facebook da se informiše o samom portalu. Oni kucaju, doduše, verovatno i na Google i na Facebooku, i Facebook nam dosta pomaže da
da razvijemo tu neku barijeru. Dosta komuniciramo sa kupcima preko Facebooka i čini mi se da interakcija svakodnevna na samoj stranici odaje taj neki utisak poverenja. Ok. Imamo vremena za još? Ok, dobro. Samo jedno kratko pitanje. Nije vezano za samo plaćanje, nego za izradu samog web shopa ili prodavnice. Ako nisu poslovne tajne, koje su cene izrade i do koje mere moguće koristiti neka gotova rešenja? Može. Može. Evo ovako, vi ste tri puta. Da, pošto smo mi to tri puta radili, ja moram da ispričam svoju priču. Naš prvi sajt je bio na Joomla platformi, zatim na WordPressu, njega smo sami morali da ugasimo, zato što je bio napadan konstantno i ja, kad mi neko kaže WordPress, meni se digne kosa na glavi. Sad postojeći sajt je na PrestaShop platformi, koja je baš za e-commerce napravljena. Mi smo uzeli gotovo rešenje, uzeli smo znači template koji smo, da kažem, prepakovali, ali recimo ono što je moja želja bila upravo prateći iskustvo i odgovarajući na mailove korisnika kada napuste shopping card, kada ne uspe da završe kupovinu, kada oni se samo registruju, a misle da su zapravo kupili, jeste bila da im tu kupovinu olakšam što je moguće više. Jedan od koraka na tom putu je bilo da kupimo poseban model one page checkout, tako da oni nemaju pet ekrana gde ukucavaju podatke, pa ukucavaju robu, pa način plaćanja, jer to je ono što umori, da kažem, kupca, posebno ako to radite preko telefona. Mi znači na jednoj stranici tražimo sve podatke, potvrdu porudžbine i dalje se ide znači na plaćanje. I to što se cena tiče, to zaista varira, ali moj stav je koliko god da platite vredi. To je vaša prodavnica, znači to je nešto i za mene i za naš posao, koliko god mali bio, to je bila grana na koju nikada nismo štedeli novac. Jer ako ne platite tad, platit ćete ga u administraciji, odgovaranju na mailovima ili kupcima koji će otići jer neće znati da koriste vaš sajt. Tako da ja imam programera koga kada pitam nešto je li može, on kaže može, samo da li će sporije da radi. Znači morate da nađete ljude sa kojima prosto imate neko poverenje da ćete uraditi kako treba, ali pare nemojte štediti jer to je vaše ogledalo, znači to je vaša ruka ka kupcima. Mogu ja? Može. Evo što se nas tiče, znači mi nismo imali nikakvog iskustva i kako smo birali? Znači uzeli smo firmu koja je imala najveće referente do sada. I to je to. Najkraće. Prosto. Cena varira, može da se nađe od 2000 do 15.000 evra. Prodavnica koja se pravi samo za vas, od nule da se napravi. Ok. Koliko je uvođenje i prodavnice promenilo vaš biznis model u poslovanje i koliko vas je to zapravo koštalo, u smislu koliko ste ostvarili ušteda, a koliko je bilo skuplje u odnosu na postojeći model? Evo mi, pošto radimo i sa velikim lancima i sa online, ja ću opet ponoviti, nama je online prodaja apsolutno isplatljivija u odnosu na marže za velike lance. Primer vam je u velikom lancu vi plaćate sve. Plaćate kiseonik koji vaš proizvod diše dok stoji na polici, plaćate magacin koji postoji zato što postoji, znači sve plaćate i ja razumem da to treba da se plati, ali za mali biznis to su jako veliki troškovi i kažem mi dalje 50% prometa obavljamo direktno znači prema kupcima i zato je nama to polje na koje uložemo najviše novca. Po pitanju baš kao što je koleginica rekla marketinga, znači da gađamo najveći broj kupaca da direktno dođu da kupe kod nas, opet nemamo istu ponudu u prodavnicama i kod nas je mnogo veći broj proizvoda dostupan, ali to je nešto što je zaista po meni danas osnova svakog biznisa koji planirate da postavite. Ok, je li još neko hteo? Ne? Dobro. Još neko pitanje? Iste, svi zahtevaju da budu iste. Zato kažem, vama je veća zarada kada naravno prodate nešto direktno. Svi lanci sa kojima mi sarađujemo, mi smo birali lance koji su, da kažem, bili nama sigurni u smislu partnerstva i plaćanja, što je nama bilo bitno kao malom obrtu, ali u suštini svi oni traže da imate iste cene. Nemate prostora da oni imaju višu cenu, a vi nižu, prosto oni neće da rade po tim uslovima.
vi eventualno možete, izvinjam, možete ponuditi drugačije neke pakete ili pogodnosti, kao što ćemo imati, ne znam, plaćanje na rate, ali to sad sve i po radnjama, da kažem, vi sa karticama isto imate. Ono zbog čega dolaze eventualno kod nas direktno više su eventualno posebni popusti ili to nešto što kroz radnje prosto ne realizujemo na taj način. Zoran? Evo, ja ću samo da kažem, znači, kod nas nisu iste cene. Znači, kod nas su na internet prodavnici niže cene. Jedna od razloga je zato što na internet prodavnici naplaćujemo sve avansno i nemamo rizik naplate. Ok, da, ok, znači morat ćemo da zatvorimo. Šta smo mogli da čujemo samo u dve reči? Iako se situacija značajno poboljšava kada su u pitanju servisi naplati, dalje imamo relativno uzak krug mogućnosti za e-trgovce i usluge koje su njima prilagođene. Tu se pre svega misli na uslove za započinjanje pružanja takih usluga i tarifne politike banaka koje bi mogle da budu bolje. I uvođenje mogućnosti naplate karticama za male preduzetnike, fizička lica i novi kanali kao što je recimo Viber, kao i rešavanje problema naplate između rezidenata preko stranih servisa za e-novac, ostaju neke stvari o kojima ćemo morati još da pričamo. Tako da hvala vam na pažnji i molim aplauz za naše goste. Zahvaljujemo gospodinu Markoviću i panelistima. Prelazimo polako na treći panel. Tema koju ćemo obrađivati daće odgovor na pitanje šta mi je potrebno za internet prodavnicu, pa bi zamolila moderatora, gospodina Žarka Ptičeka, da pozove svoje paneliste, da nas uvede u temu i da nam se predstavi.